Zdravo svima! Ovom prilikom samo želim sve da vas pozovem od 8. do 12. juna na Fashion and Beauty Blogomaniju koja se održava u Mariboru u hotelu Habakuk. Sve informacije ćete imati, ali prvenstveno želim da vam kažem da možete upoznati nas, možete upoznati mene i još mnogi youtubere, instagram ličnosti ili poznate ličnosti iz sveta mode. Takođe, bit će hotel je fenomenalan, tako da će biti puno žurki, spa centar, bazeni i ostalo. I tako da, nadam se da ćete doći u što većem broju, a vas ljubim puno i volim vaša ruža.